Sa nama je Zlatko Kumrić, srebrni sa ovogodišnjeg europskog prvenstva do 23 godine. Zlatko, prvi dojmovi? Moglo je bolje, ali ok, može proći. Ajmo proanalizirati kategoriju do 100 kg. U prvom kolu si imao neugodnog borca, drugi nositelj Rus. Mislim, nisam puno, došao sam ladne glave nekako, ovo mi je zadnji turnir u sezoni, za ovoga ide odmor, pa bilo je šta bude, bit će, potućemo se pa šta bude i Rus je, pa ništa, bacija me na dva juka, čak me počeo tu nešto tuć i onda sam ga bacio na vazar i do kraja odigrao normalno. Da, druga borba, Izraelac, ne znamo, hoćemo reći možda malo sreće ili nešto. Nešto je za mene, je, za njega nije, šta ćemo i meni se događale te stvari. Da, dogodila mu se ta diskvalifikacija, primio je za nogu i u trećem kolu si imao domaćeg borca, Poljak, kakav je bio? Čuo sam da radi dobro te niske tehnike i osjetio sam, 2 puta me skoro bacija. Ali eto, ništa, složili smo taktiku ja i Tomo, trener i ništa, uspjela je. Ugušio sam ga, ne znam kada je bilo, možda minut prije kraja. I na kraju finale, sa Talijanom napeto, vidi smo, Vazari pa je Juko. Dobar je, znamo da je taktičar, vamo tamo i ništa, bilo je potuce i šta bude. To je to, ništa izgubija i to je to bilo u gustu, ali okej, nema veze. Malo snage i toga. Prvi si mlađi senior ikada koji je osvojio medalju za Hrvatsku u povijesti. Da, ništa ekstra ne bi dodao. A šta ću? Idemo dalje, ne, sad tu nećemo stati na ovo. I hoćemo se vratiti evo malo na Miami, 5. mjesto na svjetskom prvenstvu za juniore. Kako danas, kad si malo hladila glava i to? Razočarenje, mislio sam da će biti puno bolje, ali dobro, Dobro, bili su Japanca oba dva u polufinalu i za broncu. Nema veze šta je Japanac, nego eto izgubio sam. Rekli smo daljnji ciljevi, odmor, koliko odmor traje? Odmor ne znam, Tomo da. Pa 7 dana sigurno, samo da zaboravi na sve, ćemo negdje, ne znam, iću u Hrvatsku, šta ja znam, iću u Dubrovnik, iću Bilodi, iću po Splitu, šta ja znam, odmarat ću 7 dana, mozak napaši. I onda ćemo vidjeti šta ćemo dalje, hoćemo neke pripreme vanka, ode, to sad ćemo vidjeti s Tomom, to još ne znam ništa. Zlatko, čestitke još jednom. Hvala.